Staropazovačka publika je velikim aplauzom nagradila ansambl Kruševačkog pozorišta koje je predstavilo gorku komediju Izbiračica 42 po motivima komedije Koste Trivkovića, a po tekstu i režiji Vladimira Popadića. Komad prikazuje ljude u ranim 40. godinama koji još nisu stvorili porodicu, svaku iz svojih skrivenih frustracija i buđave umjesto da bujaju. Mislim jednu stvarno dobru predstavu, stojim iza nje, retko kad kažem, znam kad je nešto dobro, ovo smatram da je stvarno dobra predstava, publika to, ali dajde sada ne pretrajamo duševno prima, ali to traju aplauzi gde mi zaustavljamo na kraju te aplauze da prestane. Autor Vladimir Popadić kaže da je to potpuno novi komad, samo inspirisan klasičnim delom Koste Trivkovića. Nema naivnosti happy enda. Broj 42 je 42. rođendan koji Izbiračica, a i veliki broj njenih vršnjaka danas dočekuju potpuno usamljeni, sa eventualno mamom i tatom i bez nade da će im se bračni i porodični status ikada promeniti. Komad preispituje koje su sve to frustracije doprinele takvom stanju, karakterističnom za zabrinjavajuće veliki broj mladih ljudi. Ja sam prvo kad sam počeo da radim pogledao svoje ime, neki video ko su ti ljudi koji su u 40. još uvek sami i porazilo me kad sam shvatio kakav je to spisak predivnih ljudi. Jako uspešnih, jako sposobnih, divnih prijatelja, divnih sve i da recimo tu negde ovaj problem jedino. Publika se smejala, ali na kraju nikom nije bilo lako. Gostovanje pozorišta iz Kruševca je deo saradnje između ovog profesionalnog teatra i Centra za kulturu Stara Pazova i nastavit će se sličnim gostovanjima na radost lokalne publike.